Evo upravo ovog trenutka od dresa reprezentacije Bosne i Hercegovine zvanično će se oprostiti tri velika asa. Emir Spahić, Zvijezdan Misimović i Vedad Ibišević. Nakon sjajnih karijera, nakon što su ovoj reprezentaciji i ovoj zemlji dali puno toga, opraštaju se od dresa reprezentacije Bosne i Hercegovine koji je za njih sigurno bio svetinja. Emir Spahić debitovao je 7. juna 2003. protiv Rumunije u Krajovi. Prvi pogodak postigao protiv Japana. Bio kapiten naše reprezentacije u Brazilu. Zvijezdan Misimović, rođen 1982. godine, jedan od najboljih veznih igrača u istoriji našeg fudbala, čovjek koji je svojim asistencijama i golovima nebrojano puta ovaj stadion upravo ovdje dizao na noge. Fantastičan momak, sportista od glave do pete. I Vedad Ibišević, čovjek koji je jedan od najomiljenijih u dresu naše reprezentacije, čovjek koji je blistao u mnogim timovima, ali za reprezentaciju Bosne i Hercegovine Vedator, kažem, postigao onaj najvažniji gol koji je odveo naš tim u Brazil, zatim onaj gol protiv Argentine koji sigurno ljubitelji fudbala nikada neće zaboraviti. Jedna smjena generacije svakako, a ovdje su čelnici Nogometnog saveza na čelu sa Elvedinom Begićem pripremili specijalne dresove za naš tim i lijepa gesta gostiju iz Crne Gore, to da će i tri dresa dobiti od nacionalne selekcije Crne Gore. Evo, tu su prigodni pokloni za ova tri velika fudbalska asa. Emir Spahić 93 utakmice, Zvijezdan Misimović, poštovani gledalci, 84 i Vedad Ibišević 80. Evo, još traje to. Evo i Fatos Beceraj koji će uručiti tri dresa reprezentacije Crne Gore našim momcima. Pa eto, lijepo su se sjetili Crnogorci. Vedad Ibišević svoj prvi pogodak u dresu reprezentacije je postigao protiv Grčke u Ateni. Svoju karijeru je završio 11. novembra 2017. godine, a njegova posljednja utakmica bila je protiv reprezentacije Estonije. Znamo da je najsvjetlije trenutke zajedno sa Salihovićem proveo u Hoffenheimu, gdje je postigao, vjerovalo ili ne, prvi 100. i 150. gol bundesligaški za Hoffenheim. Evo Misimovića, tu su njegova tri sina, tu je negdje njegova Stefanija Makedonka, supruga. I zajedno odlaze na tribine, ovacije za naša tri asa i dalje traju. Emir Spahić je posljednji gol postigao u pobjedi protiv Estonije od 5:0 upravo na ovom stadionu. Zvijezdan Misimović je drugi kapiten bio reprezentacije Bosne i Hercegovine dugo vremena. Na tri strane stadiona, tri naša asa odigrali su bezbroj utakmica na ovom stadionu i zaslužili su zaista ovaj veličanstveni oproštaj. Hvala im za sve što su uradili za bosansko-hercegovački futbal. Hvala im za promociju Bosne i Hercegovine u svijetu i voljeli bi oni, sigurno sam, a i mi, svi ljubitelji futbala, da nastave svoj rad i da pomognu i našem futbolskom savezu i našoj reprezentaciji. Mislim da će se sada nastaviti susret.